скажешь. Vele? Pisnička mi je uključena. Samo se nemojte dopuštiti. Ja se nemam. Kako ti izgleda? Da vidi baba kako pusta nije. Nije požegljiva, da vidimo što zborimo. A to što je? Dedo Mraz? A? Dedo Mraz? Kakva skupna Dedo Mraz. Mija! Mija! Kako je televizor zastavljen? Elko, Elko, porasti už te 2-3 tedi zada, može Dedo Mraz starovi dareti. Što, ne znam ti delo? Što je da nas Koliko ima postignut kurna kako je to? Quale cambia? Delle le Diana. Nisi Dedo Mraz? A? Ti si Dedo Mraz i ti? Dedo Mraz. Бывает. Что? Где?